Ovo nije običan trač, ovo je snimak koji je zapalio internet. Ana Nikolić, urlanje, psovke, poziv policiji i sve to u luksuznom hotelu u Dubaju. Šta se zapravo desilo? Da li je Ana Nikolić zaista izbačena iz hotela u Dubaju dok je urlala na osoblje? Ovo nije običan estradni trač. Ovo je priča o tajnoj svadbi, nestalom novcu, pozivu policiji i snimku koji je šokirao Balkan. Sve je počelo iznenada. Domaći mediji su preneli vest da se Ana Nikolić, poznata pevačica, navodno tajno udala za kompozitora Gorana Ratkovića Raleta. Bez pompe, bez objava, bez poziva, samo tišina i misteriozni odlazak u Dubaj. Fanovi su bili zatečeni. Da li je ovo bila ljubav ili impulsivna odluka u trenutku slabosti? Par je otputovao u Dubaj odmah nakon venčanja. Luksuzni hotel, sunce, mir, sve je delovalo savršeno. Ali iza zatvorenih vrata stvari su se brzo raspale. Prema navodima medija, došlo je do žestoke svađe. Rale je navodno pokupio sav novac i napustio hotel. Ana je ostala sama, bez novca, bez podrške, bez izlaza. Osoblje hotela je moralo da reaguje, troškovi nisu bili pokriveni. Ušli su u sobu i počeli da izbacuju njene stvari. Ali Ana Nikolić nije čutala. Krišom je snimala sve što se dešava. Na snimku se jasno čuje kako viče na osoblje. Ti ćeš moći iz Egipta. Vratit ćeš se u Egipat vrlo brzo, veruj mi. Alo, ovo nije policijska stanica, znaš li? Ja čekam policiju, ne napuštam sobu. Odjebi, čekam policiju. Vidjet ćeš ti. Jesi li ti lud, bre? Ti nisi normalan. Snimak je eksplodirao na društvenim mrežama. Fanovi su podeljeni. Jedni je brane, drugi je osuđuju. Osoblje je pokušalo da je smiri. Zamolili su je da prestane da snima. Pretili su pozivom policiji. Ali Ana je odgovorila bez straha. Baš sam uplašena, ne možete da verujete. Ne možete da zovete policiju zato što ću ih ja pozvati. Da li ste sigurni da ćete ovo uraditi? Internet je goreo. Naslovi su se nizali. Ana Nikolić izbačena iz hotela. Skandal u Dubaju. Svadba, svađa i snimak koji sve menja. Ali šta se zaista desilo? Da li je Rale zaista nestao sa novcem? Da li je hotel preterao u reakciji? Ili je Ana samo pokušavala da se izbori za dostojanstvo? Fanovi su počeli da kopaju, podsjećaju na njene ranije ispade, na turbulentne periode, na borbu sa sobom i svetom. Ali Ana ćuti, nema zvaničnog saopštenja. Njeni istorije su nejasne. Bez direktnih komentara. Bez objašnjenja. Da li se povlači iz javnosti? Ili sprema osvetnički povratak? Jedno je sigurno. Ovo nije samo skandal. Ovo je priča o poverenju, o izdaji, o borbi za glas i dostojanstvo. Ana Nikolić je ponovo u centru pažnje. Ali ovog puta ne zbog muzike, već zbog snimka koji je promenio sve. Da li je žrtva ili akter estradne drame? To neka publika odluči.